Stepa, ti si debitovao danas, ajde da te čujemo, teška utakmica, toplo vreme. Utakmica je izuzetno teška, derbi cele južne i cele istočne Srbije. Veliko je zadovoljstvo što smo izašli kao pobednici sa 3 boda. Može bolje. Može bolje, svakako uvek može bolje, ali smo dali sve od sebe. Veliko nam je zadovoljstvo što smo imali podršku sa tribina, značilo nam je puno. Daćemo sve od sebe u nastavku i Bože zdravlja, vratimo Piro tamo gde mu je mesto. Vraćaju se Piroćanci i hvala im na tom. Čestitam. Hvala.